Evo nas, drugi klip, brzo ide, isti datum, onaj sam snimio malo prije, možda malo previše brzo, trebao sam da 7 dana da malo stane, ali jednostavno nisam mogu čekat više. Nemam telefona, nemam čime raditi, nemam snimat čime, Xiaomi mi je baš u problemima, što pa baterija kratko traje, a isto tako i u današnjem klipu ćemo govoriti o iPhone 13 Pro Max, razbijen, oštećena zadnja strana, oštećena prednja strana i baterija u njemu ne valja. Šta imam još reći o iPhone 13? Iznenađujuće ivca je jako dobra, ali ću ja uspjet. Prvi put rastavljam telefon, prvi put se susrećem sa ovim stvarima ovakvim. Nekad sam rastavljao motore, popravljao, nikad nisam radio mehaniku. Ja sam sastavio, ali nikad nisam telefone ovako minijaturno. Iznenadio sam se činjenicom da dijelove jako teško naći. Baš je te dijelove jako teško naći. Našao sam dijelove na eBayu i to treba doći. Danas ću samo rastaviti telefon, sad ne znam kad će ti dijelovi doći, naručeno je. Pokušat ću ubaciti što sam našao na eBayu. I alat sam uzeo ovdje preko Olixa, nadam se ne velikim izazovom. Zašto iPhone 13? Zašto uopšte iPhone? Prvo pitanje je zato što sam po tim YouTube videoklipama i ostalim mjestima vidim da iPhone je jako jednostavan. Vidit ćemo kako je jednostavan. Za njega imaju svi dijelove, apsolutno sve. Ekran, matična ploča, flat kablovi, baterija, ljeplo. Sa strane imaju posebno da se kupe. Ova MagSafe ima posebno, kamera posebno, blici posebno, zvučnik, znači apsolutno svi dijelovi imaju posebno da se kupe, što je stvarno fenomenalno. Ali isto tako je drugo pitanje, da li je to isplativo? Ne znam, vidit ćemo na kraju. Telefon sam jako za jeftine pare uzeo, i to ću reći na kraju. Zvao sam pojedine servisere, znači serviseri su rekli, ovo se ne isplati popravljati. Zašto? Ekran 120 maraka je najobičniji kineski ekran, najgori. Zadnje staklo samo da se uradi 70-80 i baterija je 70-80. Pazite, to nisu originalni dijelovi. Zadnje staklo kad se promijeni ne može biti dugo, vidimo, ja sam prošlog vlasnika pitao. On je mijenjao staklo i jako je brzo puklo. S tim ekran vidim da jako štopa, zašto stopam, ja ne znam, možda je ovaj telefon možda i kupio. Vidit ćemo kada otvorimo, nisam mogu dočekati i otvorio sam ovaj telefon. Surprise. Otvaranje nekoliko puta, vidjet ćete u ostalom nastavku videa. Vidjet ćemo u klipu narednom, sad ćemo ići da idemo da vidimo da se možemo otvoriti i ostalo, pa se vidimo. I počinjemo. Vidimo ovdje da je ovo, znači da je mijenjano. Sad ja ne znam, vlasnik je rekao da je mijenjano zadnje staklo. Vlasnik je rekao da je original, da je na njemu ispravna kamera, matična ploča i da je mijenjao staklo i da je, kad je zamijenio, da je jako brzo puklo. Da se brzo oštetilo. Pa hajde da vidimo šta je, kakva je situacija. Imamo ovdje alat sam kupio na Olixu. 40 maraka, 36 maraka su poštarno. Da vidimo kakva je situacija. Ja sam telefon, ovdje imaju dva šrafa, njih sam odvrnuo. Ovo će biti jako teško. Ovo će baš biti teško.
Evo nas. Ulazimo unutra. Znači, ovo je, pogledajte, sve je životirano. Nedostatak kupovine na neviđeno. I onoga što je prodavac govori, pogledajte, fali šaraf, ovo je nije zategnuto, unutra isto, fali šaraf, dole, kako ovo, šta dalje, tako da, ajde, vidjet ću. Idemo dalje, treba je nam Y. Ovo, ako ja ne izgubim, neću ništa izgubiti. Nije ničego što čovjek izgubio.
Evo nas. iPhone 13 je rastavljen. Bogam, nije lako. Poslije ovoga, da li će ovo raditi što sam ja napravio teško. Nisam se nadao neke stvari, prvo nisam se nadao da je ovo izlijepljeno dvoslovnom trakom. Bateriju kad sam skidao, mislim da sam je probio. Baterija je naduvena. Originalna je baterija. Falila šarafića, jako puno fali. Ne shvatljivo mi je zašto je skidano. Nešto ima u ovom telefonu. Nešto ima, to su rizici koji se nosi sa polovnim stvarima, zašto je to skidano, mijenjano, da li je mijenjano čitavo kućište, baš sam iznenađen, ali dobro. U sljedećem klipu ću sastavljati, da će doći, nadam se, svi dijelovi, pa se vidimo.